U današnjem izazovu Mario Maradona pokušat će da se revanšira za onaj poraz prošlog puta sa glavnog kanala. Kolega, molim vas objasniti u kratkim crtama šta se desilo. Pa, pobedili smo. Tako je. Najkraće moguće crte. Sad, momci, imate vaših 5 šuteva, svako od vas po 5. U svakoj od rundija imamo 2 runde, što znači da ekipno ukupno imamo 20 šuteva. Koja ekipa bude iz 20 šuteva dala više golova, bit će pobednik ovog izazova. Ajmo. Da vidimo, hoćete revanš, tražili ste revanš, dobili ste revanš. Sad ćemo dati sve od sebe, dajmo. Izi mali. Može. Opa. Vidi, ode mali. Samo nemoj, brate, pazi da ne padneš sa ovog. Ali nevjerovatno. Da, nemoj da hvataš svaku loptu, brate. Da svi drugi nisu... Ok, da izgubiš. Da svi drugi nisu prišli Ivici, ono... Brate, preće da... Da. Ali se presamitio. Brate. Šta je ovo bilo? Kao presa, ona, znaš za kosu. On je krok. Dobro, blizu stativ. Ti si bio miran, ja sam mislio da će ovo završiti u golu. Znaš da sam bukvalno očekivao van. Ajde da vidimo, još... Opa! Dobra. Tako je. Bravo. Ovo sam video. Pazi. Ne znam da se radio, brate, kad zna da ovo je naša loša serija. Sam mislio da izgubim od ovog. Mi će ovo bude jedini gol danas. To je stvarno užasno, brate. Znaš, to ljudi došli kao, konač to, makazice, ajmo. Dobro, bolji gol nije viđen na ovoj makazici! Dobro je letela, dobri su i makazici, igrač je loš. Kaže, bolji gol nije viđen na ovom kanalu iz makazica. Slušaj, žao, molim, kako nije sramotno? Nema bolje gola. Hoćeš da stavim dva klipa, hoćeš da ubacim dva klipa, jer ti znaš, ovo je išlo u donju polovinu gola. Ovo je jedba ušlo u gol. U donju polovinu. Ja kad sam se okrenuo, ona bila u rašljama. Šta? Sramota me što prisustujemo. Ovo meni neprijatno. Ajde. Dva nije malo dva. Da, ljudi moji, kao što smo mogli da vidite, tako je Maradona otvorio ovaj super bet izazov, a sad ćemo da vidimo kako će ovaj izazov da se razvija. I ja se iskreno nadam da ćemo, kao i na kraju svakog super bet izazova, mi da budemo pobednici. Klasik, ona naša. Ajde, real. Može? Ajmo. I opa! Bum! Ništa! Ma, ko je ovo šute? Ovo ne bi ni račun. Priznajem, ovo je loša. Ovo nisu ni bile makazice. Hop! Šta ti? Da li se sreća okrenula sada ka nama i vi pogađate stative? Au, kako ću više otvirati? Brate, znaš, sva sreća pa nosim 42. Da nosim 44 mogu bi da ga zgazim. Ajde! Bravo, bre! Tako! Ovo su najgore makazice bile, zato što sam najgore, ne najjače. Znači, samo da se bacio ispod lopte, brate, ovako, odavde, da uhvatim. Ali su bile makazice, nije bio volej kako neki. Momci, da pitam samo nešto. Se računao? Ajde, četvrti šut. Može. Spremni smo, može. Pa ne može, kad je golman skoncentrisan, ne može da mu da gol ni Đota ni Savi. Slušaj, aj, može se mjutuje čovjek nekako u real life-u, ja bih volao da možeš. Užasno, ajmo. Ajde. Dao je jedan, a? Kako smo rekli? Da, jedan je dao, pa jedan smo rekli. Dva, neće, teško, dva. Tako je! Tako je! Ma daj, neka, brat. Nek pusti Goša, hvala Gošo, brat moj. Bitno da je sad nerešeno posle ove njegove dobre role. Tako je. Ajmo, mi ćemo da navijamo za vas. Mi će on dati u promu, ajde. Dobro, taman. Ne, ovo da išlo sporije, ovo ne bi izašlo sa trambuline. Bufom. Palo ovdje, palo na metar. Ajde, 0-1. Ukosti je! Što je na uvac? Ne, zaboravio sam, ajde. Bije palac, ajde. Neće godi. Brate, da je ovo išlo malo više, touchdown bi bio. Buf, 3-1. Ajde se računa 3 ako prebacite sve. Ovo je, može, da vidimo. Evo ja! Reci nam još koji put nešto za loše makezice, samo je, znaš? Ne, sve. Jer svaki put ću da pustim ove klipove. Drži, ovo, daleko, bravo, loša guška. Goša se smorio, boli ga uvo. Zeva, svidri, ne znam svidri da govno zeva. Zeva, zeva. Smorio se. Posli šut, vidimo kako će da se snađu. Nije blizu. Ovo je najgore. Ja ne mogu sam. Jedan od najgorih performansa bio je kad je centrirao. Ikada. A sad se pokazao na makazicama jako. Ikada. Može. Smo spremni, momci. Ajde, vratite se da iz publike možete vidjeti ovaj gol. Stefan Savin, 47 godina, gol makazica.
Stefan Savić, 48 godina, gol Makarzice. Može? E, super ste, baš vas dvojica. Stefan Savić, 49 godina, hvatanje lopte u ruke. Ajmo, može. Ajde. Da, slušaj. Što vidite da možete dobaciti preko gola. Mi nisi imali tu priliku, ajde. Može. Ajmo. Dobra, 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 djao! Joo! Ali ovo bilo, ej! Može! Ajde, ajmo. Joo! Ja ne mogu da verujem. Da moguće, bro! Evo ga! Gol! E, daj bre, šta radi, brate? A čekaj, stvarno, šta radiš ti? Aha, beći tamo. Ne mogu bolje. Ova bila ide. Ti tresni u glavu, brate, da propadnemo svi ovdje. Idealna je bila bačena, znaš. Morate. Ou! Ne, ovo je isto za ono što sam ja bio ispred. Hajde, imamo. Može. Koliko još? Još jedno. Uuuu! Znaš da bi ušla od prečke, nego išla po sredini, brate. Nema veze, nema veze. Završili smo sa nulom, znači nerešena ova prva runda. Ajmo druga runda. Strašno što je sve išlo u sredinu i ona stativa. A ja sam loše bacio, brate, udari mi, zato što udari u ovo i onda zakači zemlju i onda apsorbuje, brate, problem. A vraća se kralj Makazica na trambolinu. Tu sam, nisam još na trambolinu. Niko nas nije tu, tako nismo, da znaš. Nisam još na trambolinu, brate. Kralj Makazica! Kralj 1000 dinara golman u džep, jel to kralj? Golman sam imao za ono, ne, uđe ovo, nema veze, to je sve kuzno. Vidim da mu znači. Ok, vidim da bez toga neće moći, ajde. Može. Kralj Makazica, malo, dole, pa! Ovde me izjeda. Ovde me izjeda. Koliko je sad, sami reci? Dva razlike. Joo! Palac vrati samo. Vrati palac, teže je lopta za palac. Nemaš dobrih bacanja koliko ja golo. Ajde, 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 to ti je to, to je to, to je to sve što si dao. Sve što si dao. Bravo, ne može, ne može, ne može, ne, pa čudo da te golman nije pustio sad ovo da prođe, vrati. Da se sponi opet, vrati. Ajde, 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 daleko, daleko. Aaaa, ne može. A ovo je njegova standardna, ono, standardna pozicija. Da, a dobro si krenuo, ti obično dobro završavaš. Da, da, da. Priča si. Pokušavaju da nas ometa na sve. Ništa, ništa, ja to ne čujem. Čak nam zovu i na telefon. Preko 50 godina tamo ne čujem ništa. A slušaj ga, molim, ajde, ajde. Šta kreći, druže, pa ne igra se u prostor. Ne, ne, bravo, bravo, bravo. Šta kreći? Kreći na loše Makazice. Dobro, dobro, dobro. Dekraj loših Makazica. Aaaa, tu si. Može. Spremni smo, ajde. Počinjemo. Bravo! A to braniš! A to braniš! Bravo, Mačko! Kretaš, ne moš! A ne moš da se baci na ovo, a ne ovo da se ne baca, brate! Tako! Tako, bre, ne moš banit! Tako je, ajde! Ajde! To je to! Ide! Bum! Ne, ne. Dobro, bum šakalaka! Spremni smo! Gol se mora dati! Ne! Ju! Ju za man! Savine, trese ti se ruk. Jako si loše baci, izvim. Ej, ovo vam je kraj, momci! Bliži vam se kraj! Kraj! Da, da, da! Znaš da sam jedva hvatao preko ove strane. Nema veze! Nema veze, jedan gol, ako Mare ne da ni jedan, ti daš jedan, mi smo nerešeni, to je bitno. Mare će pokušati da li da prvi gol u karijeri na Makazica. Imam ja ovdje zasigurano nulu jednu. Može, nula ti je zagarantovana. Ajde. Daleko, dobro, dobro, dobro. Su realne stative ove mise. Pa kad bi igrali stativa, challenge bio bi prvi. Pa dobro, i prošli put kad ste izgubili na glavnom kanalu, niste se proslavili. Sa stativama, sa stativama, jest. Aj, baš me interesuje, da će drugi da bude slič. A naravno, pa nazad, pa video sam, video sam. Čudo da ovo nije ušlo, znaš? Što neće, samo su im tako i ulazili. E, e, uuuu. Ovo treba zabraniti, ovo treba oduzeti tri šuta za ovo, znaš? Ajmo. E, neko ostane na nuli, ajmo, dobro. Dobro, dobro, bravo. Loži će kruškica, lagano vrati. Može, još dva.
Ne može ovo u gol, bravo. E, posljednji šut, sad, znači, sad je posljednji šut. To im je kraj, bre. Ne, još jedan. Još jedan. E, Maradona, znači, ako baciš, moraš da baciš lepo, brate, da lepo leti njemu, da on lepo uhvati. To su tri stvari koje treba se poklope, a nemoguće. A možda nekako da bacim, da skočim gore i ja da sutim. Ma ne sutim. Može, Mare nikad nije znao da lepo skoči, brate. A si ga čuo što je kao Embiid, kao, zbog Mare to oni gube, znaš, nije zbog Maradona. E, ali mi ne gubimo, mi radimo pred. Bravo, ne gubit, vi ste izgubljeni, ajde, da vidimo. Ne, lepo si mu bacio. Ne, i on se loše postavlja, a i on mu loše bacio. Rade, sve se poklopilo. Postala je još jedna šansa, a to je da Savini svojih pet šuteva da dva gola za našu pobedu ili jedan, minimalno jedan za nerešeno. Sad ćemo da imamo kako će to izgledati. Ajde, može? Ajmo. Dobro. Polako, prvi šut, brate, šta ima veze, bro. Strašno, brate. Ajde, ući. Sve je blizu. Još tri šuta, Savine, polako, koncentriši se. Ući jedna, šta ti? A troluju te jako, brate. Brate! Jel moguće ovo, brate? Maradona sam može da dobije, nije fair ovde. Znaš te stvar? Što je jezivo, što smo mi svaki zdrav šut imali, oni ne znaju da pogode loptu. Nema veze. Bitno je, znaš kako kažu? Zavisi za koje godine je ovo zdravo. Bitno je učestvovati. Ajmo sad, pošto smo mi pobedili, svi zajedno da se družimo vamo lepo na kraj. Vama hvala što ste bili tu i gledali još jedan Superbet izazov. Imamo pobednike, a to su Mare i Maradona. Ne zasluženo. Može biti samo Maradona. Ali pružamo im ruku. Svaka čast. Ne, bravo, baš bili ste dobri, baš ste... samo moram da nađem nekog golmana. Jer ovo je vaš! Treba nam naš golman, naš Savine. Treba nam naš golman. Vidao sam kad me... Da, čuštamo samo kinti. Da. Samo kinti mu čuštamo. Ome svađa se. A dve? Pa dve, pa to ti kažem. Pa dve lopte po hiljadu. Ne. Eto vidiš. I prevoz do kuće. Hvala što ste gledali. Vidimo se u nekom sljedećem videu ovdje na Jota Fudbal kanalu. U još nekom sljedećem Superbet izazovu. Pozdrav!